Dražo, šta da radim da me prestanu zezat na malo morgen? Šta da radim, ljudi, šta? Pa gledajte, pa ne morate vi to toliko ozbiljno shvaćati. Gledajte, to je jedna ovako dobra šala i vi ste simpatična osoba i zato to u stvari je vama promidžba na koncu, pa ljudi se vole smijati, pa zašto ne bi smijali recimo i tome kako mi sad pričamo, pa to je baš u redu. Ja, meni je to u redu da ja to gledam. A znači, nema preke, a? Da.